Dobrodošli u moj novi video. Danas ćemo da pravimo jedan brzi ručak, belo meso sa graškom i pelat paradajzom. Potrebno vam je da iseckate crni luk na kockice i da ga na ulju prodinstate, propržite. Treba će vam još belo meso seckano na kockice, dakle pelat paradajza i grašak. Ono što će vam još biti potrebno je jedno jaje, jedna kašika sira i 4 do 5 kašika brašna. Poslije ću vam objasniti za šta. Grašak sam inače koristila onaj iz konzerve pa sam ga proprala kroz. Dakle, kada vam je luk izdistan, ubacujete belo meso. Distate neki minutu, dve samo na ulju. I zatim dodajete pola šolje vode. To ostavite da se krčka nekih 10 minuta. I na to dodajete grašak. Ja se izvinjavam, ovaj deo videa je malo zamućen zbog toga što mi se malo jače kuvalo, pa je para otišla na kameru. Krčkate 1 minut ako i vi koristite iz limenke grašak, a ako koristite redovan grašak nekih 5 minuta krčkate, zatim dodajete paradajz. I to sve zajedno kuvate. Od začina sam dodala samo sol i jako malo suvog začina. E sad, dok se to krčka, pravimo knedle. Pravila sam sa jednim jajetom, znači razmjera vam je jedno jaje i jedna kašika sira. Ako koristite 2 jajeta, onda stavljate 2 kašike sira. Ja sam koristila sa 0% masnoće sir i neslanje, pa sam dodala malo soli, sad zavisi koji ćete vi da koristite. Sir pa ćete vidjeti. Mislim, to naravno po ukusu solite. Prvo sam dodala 2 kašike brašna, pa sam dodala još jednu, znači 4 kašike brašna sam upotrebila. Možete 5, možete 6, vidjet ćete koliko je veliko vaše jaje. Dakle, od veličine jajeta vam zavisi od toga da li volite tvrđe ili mekanije knedlice. Tu ćete sami praviti kako vi želite i volite. Dok mešam ove knedlice, želim da vam se zahvalim što pratite moj kanal i što me podržavate. Mnogo mi znači, hvala vam. Naravno, pljusak je krenuo, nikako da nam dođe leto. Pravo leto. Dok mešate knedlice, ja mislim da vam je jelo već kuvano. U tečnost knedlice ubacujete tako što umočite prvo kašikicu ili kašiku, zavisi koju veličinu želite knedli. Umočite prvo u vrelu tečnost, u vreo saft. I onda vadite knedlice. Hvala. Znači, kašikica prvo u vrelo. Vadite knedlice i to je to. Jelo vam je gotovo, naravno, kad su knedlice kuvane, one obično krenu plivati po površini. Prijatan vam ručak ako ovo budete pravili. Hvala vam mnogo i doviđenja.